animirane priče iz Biblije. Danilo. Oče, vojnici dolaze. Skloni se odatle, Danilo. Upravo onakav kakvog kralj traži. Nosite ga. Ne. Ne, Daniele, ne, majko, ne sledi nas. Biće sve u redu, Ananija. Učinit će nas robovima. Bog je oslobodio Mojsija. Oslobodit će i nas. Nadam se da nas neće tući. Misliš da hoće? Ne na taj način. Sve što možemo je da imamo poverenje u Boga. Danilo je u pravu. Moramo biti jaki. Obećajmo. Bez obzira šta se dešava, nikad nećemo prestati da verujemo Bogu. Da. Ovo je za nas? Da, da, jedite. A bit će vam napravljena i nova odeća. Mislite, mi nismo robovi? Trebalo bi da budemo. Tišina, Rahave! Svi ste ravnopravni. Svi ćete biti školovani kao budući mudraci i savjetnici kralja Nabuhodonosora. A sada, jedite. Mi ne možemo da jedemo ovo. Vi, šta? Mojsijev zakon to zabranjuje. Aha, svašta, svašta. Neka gladuju. Šta pokušavaš da me ubiješ? Samo nam dajte našu hranu. Dajte nam semenke, žitarice i povrće da jedemo i posle 10 dana uporedite nas i njih i vidjet ćete ko je jači. To vam ja obećavam. Ovo je tvoja sahrana, Mozare. 10 dana. Dobro, dobro. 10 dana. Ah da, vi ste momci Izraeljci u grupi naše vavilonske omladine. Želeo bih samo nešto da naklazim, gospodine. Mogli biste, ali nemam vremena. Odstupite. Šta ste učinili sa ovim dečacima? Naš posao je da učinimo da svi budu zdravi i jaki. Mislim da Izraelci izgledaju daleko bolje od naših dečaka. Počni da koristiš svoju glavu pre nego što je svinja pojede. Izvanredno. Mojim mudracima su bile potrebne godine da nauče te stvari, a vi ste uspeli u tome kao da se radi o dečoj pesmi. Izvanredno. A Spinozo, priključi ih u moj savet. Ali oni su samo 14-godišnjaci, gospodine. Uradi kako sam rekao. Vi sada pripadate savetu mudraca kralja Nabuhodonosora. Od sada ćete se zvati Sedrah, Misah, Abdenago i Valtasar. Abednego and Belteshazzar.
Ovi mladići su živi dokaz da nema toga što mi Vavilonci ne možemo uraditi. Ako dozvolite, gospodine, mi svu hvalu dajemo Bogu Izraelja. On je taj koji nas je ojačao i dao nam ovu mudrost. Biće najbolje ako naučite da služite samo meni. Nekoliko godina kasnije. Ali, gospodine, to što vi tražite je nemoguće. Šta? Nisam spavao 3 dana, Rahabe. Hoću tumačenje. Ako biste mogli samo da se setite sna, gospodine. Ali ne mogu. Vi ste se školovali za ovakve stvari. Sada mi recite šta sam sanjao i dajte mi tumačenje, jer ću vas sve iseći na komade. Gospodine, samo su bogovi u stanju da vodite ove ljude od mene i pobite ih sve. Kralju Nabuhodonosoru, uradite kako sam rekao, ubijte sve moje mudrace. Baš sve? Želim ih sve mrtve. Požuri. Uhapsite ga. Da li su svi mrtvi? Ne, gospodine. Jedan od njih iz Jerusalima, Danilo, kaže da može da protumači san. On traži da mu date vremena i poštedite ostale. Jedan dan? To je sve što će nam dati? Ako imamo veru, jedan dan će biti sasvim dovoljan. Dao sam Nabuhodonosoru snagu i slavu i načinio sam ga vladarem nad celom zemljom. Od kipa koji vidiš, Danilo, on je glava zlatna, a njegovo kraljevstvo će naslediti slabije predstavljeno grudima i rukama od srebra. Sledeća kraljevstva će doći bronza, gvožđe, zemlja. A u vreme tih careva Bog će nebeski podinuti carstvo kao stena odlomljena od planine bez sile ruku. Ono će satrti sva ta carstva na deliće Ono će stati i stajati zauvek, nikada više neće biti uništeno. Da. Da. Upravo je takav bio moj san. Još jednom dokazujete da ste bolji od nas. Oslobodite ih. Sve ih oslobodite. Nekoliko godina kasnije. Dakle, istina je. Vi dalje nećete da se poklonite našim bogovima. Poklonite se odmah i obožavajte ovaj zlatni lik, ili ćete biti bačeni u peć ognjenu. O, Nabuhodonosore, koliko je puta naš bog pokazao svoju silu, a ti i dalje insistiraš na slabosti. Čuješ li? On zove naše bogosluženje slabošću. Ko je taj bog koji će vas osloboditi iz mojih ruku? Naš bog kome služimo. On će nas osloboditi. Ali ako i neće, znaj, o kralju, mi nikada nećemo obožavati ovaj zlatni lik. Ovo je poslednji put da me ismevate.
Zagrejte peć da bude 7 puta užarenija i bacite ih u nju. Posle ovog moramo da nađemo Danila i njega takođe da bacimo u peć. Bacite ih u peć! Suviše je vruće, kralju Navuhodonosoru, mi ne smemo da otvorimo. Bacite ih u peć! Izađite. Izađite vi sluge najvišeg Boga. Neka je blagosloven Bog Izraelja. Nekoliko godina kasnije. Da li ste znali da je kralj Navuhodonosor ukrao ove pehare iz jevrejskog hrama? On je bio najveći borac svog vremena, ali kad je umirao, rekao je nešto vrlo čudno. Rekao je, Valtazare, daj počast Bogu Izraeljevu. Mora da je bio lud. On je moj bog. Zlato. Jedina moć koja preostaje. Evo bogu zlata. Uđite. O, dobrodošli, draga kraljice. Da li ste vi Danilo Tumač koji je nekada služio kralju Navuhodonosoru? Ja sam. Mom mužu ste veoma potrebni. Njegovi mudraci ne mogu da mu nađu smisao. Valtazare, ovaj čovjek je trebalo odavno da bude ubijen. On je stranac. Njemu nije mesto ovde. Ako možeš ovo da protumačiš, daću ti nebrojene darove i bit ćeš treći gospodar u celom carstvu. Sačuvajte svoje darove. Ja tumačim na slavu Bogu. Kraljevi pre tebe su bili zli, Valtazare. Ali ti si još gori. I ti i svi tvoji savjestnici. Zar ništa nećete učiniti? Mene, Bog je brojao dane tvoje vladavine i stigao je do kraja. Tekel, Bog ti je sudio i našao da si kriv. Feres, tvoje kraljevstvo ti je uzeto i dato Midijanima i Persijancima.
Mrzim Danila. Mrzim ga. Još jednom novi kralj biva uzdignut na presto. Još jednom Danilo biva uzdignut sa njim. Nikad nećeš poverovati, Danilo. Sirius mi je dao celu severnu oblast. O, pa to je velika počast. A neću se ni tu zaustaviti. Ako se bude mudro ponašao, Sirius će mi dati jug. A zašto i ne bi? Niko to ne zaslužuje više od mene. Čuvaj se ponosa, Darije. Daj hvalu Gospodu za sve. O, pa ti si onaj kome sam ja zahvalan. Bio si moj tutor od kad sam došao ovde. Darije. O, usput, treba mi nova odeća. Laku noć, Danilo. Dođi ujutru. Šta to Darije pa vidi u njemu? Šta? Danilo mora da ima neku slabost koju bismo mogli da prijavimo kralju. Nemoj misliti da mi to nije palo na pamet. Ceo svoj život čekam da on pokaže neku svoju slabost. Nema je. O, Gospode, čuj molitvu tvog sluge Danila. A ovo? Svake noći odlazim na spavanje slušajući njegove molitve. Svako jutro me budi ista ta stvar. To me dovede do ludila. Moram nešto da smislim. A pa to. Pa to je to. Samo se ti moli, Danilo. To je muzika za moje uši. Pa, to je divno. Bogovi imaju svoje kipove, a ti si veliki kao neki bog. Zašto i ti ne bi imao jedan? Velik kao bog? Ma ne, ne, ne. Ne, ja sam samo čovek. Tvoji savjetnici ne misle tako. Mi smo se svi sastali i molimo te da potpišeš ovaj kraljevski proglas da u narednih 30 dana svi tvoji podanici moraju tebi da se mole. Da se mole tebi. A oni koji odbiju bit će bačeni u jamu sa lavovima. U jamu sa lavovima? Darije, ti si moćan čovek. Mnogi bi želeli da te ubiju i oduzmu ti tvoju moć. Sad je vreme da otkriješ ko ti nije odan i koga treba da kazniš. Da li Danilo zna nešto o ovome? Darije, Danilo te voli više od svih nas. Onda neka bude tako. Ne, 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 ne. Moraš da zapečatiš svojim prstenom da bi ljudi znali koliko si ozbiljan. Upravo si. Evo. Napravi kopiju i pošalji u svaki deo zemlje. Teško čoveku koji svog Boga stavlja iznad mene. Govori. Našli smo okrivljenog. Znate kaznu. Pobrinite se za to. On bi želeo da govori sa vama. Danilo? Zašto? Da li si zaista misli da ću tebe više poštovati od svog Boga? Prevarili ste me. Da, učinio sam to zbog tebe, Darije. Učinio sam to za ceo Vavilon. Pocepaću to! Samo izvoli. To neće ništa promeniti. Čak si i ti odgovoran medopersijskom zakonu. Raspravljao sam se s njim ceo dan, Danilo. Pokušao sam, ali u redu je, Darije. Bog zna tvoje srce. Toga se i plašim. Reci mi, Danilo, reci mi, da li će te tvoj Bog spasiti?
Samo daj reč kralju Darije. Oslobodi lavove! Danilo, Danilo, da li te Bog tvoj spasio, Danilo? Reci nešto, jesi li živ, Danilo? Živ sam, Darije. Moj Bog me je spasio. Sklonite kamen! Oprosti mi, Danilo. Opraštam ti. Uhvatite ih. Vi ste lažno optužili Božjeg proroka. Daću novi proglas. U svakom delu mog kraljevstva ljudi će morati da poštuju tvog Boga. Sad znam, Danilo. On je živi Bog. Neka nas tvoj Bog sve blagoslovi. Rescue.